I dalje je jako loša situacija za sve zaposlene u sektoru turizma, odnosno turističkim agencijama. 10 meseci bez prihoda odražava se i uvećava probleme, od kojih je najveći opstanak na tržištu. Najnovija mera pomoći vlade Srbije za zaposlene u sektoru ugostiteljstva i turizma, odnosno uplata jednog minimalca, neće mnogo ublažiti katastrofalnu situaciju, izjavio je za Radioteleviziju Kragujevac direktor Jute Aleksandar Seničić. To svakako neće biti dovoljno, pogotovo zato što i dalje postoje uslovi za zadržavanje radnika. Pitanje je koliko će agencija uopšte moći da koristi tu pomoć, obzirom da je veliki talas otpuštenja bio od 1. novembra kada su istekle obaveze zadržavanja radnika po ove dve vrste pomoći. Dakle, negde prema našim informacijama oko polovine zaposlenih je već ostalo bez posla. Sa druge strane, uzimajući ovu pomoć, ulazite u obavezu da se plaćaju porezni doprinosi naredna dva meseca, a sa druge strane država još uvek nam nije odgovorila na naš zahtev da se ili prolongira ili da se otpišu obaveze po osnovu opšte dve mere pomoći koje već kreću od 4. januara kao obaveza plaćanja. Dakle, obzirom da 10 meseci agencije već nemaju nikakav prihod, dakle nemaju nikakvu likvidnost, nije zaočekivati da će veliki broj turističkih agencija prihvatiti ovu vrstu pomoći, jer ona objektivno u ovom trenutku samo malo zamagljuje tu suštinu, taj jedan mesec neće pomoći da se preživi. Direktor Jute navodi da država nije prihvatila predloge zaposlenih u turističkim agencijama da im se otpiše plaćanje poreza i doprinosa za osnovne mere pomoći, a odbijen je i zahtev za bržu realizaciju kredita iz Fonda za razvoj, za koje je inače konkurisao mali broj agencija. I posle 6 meseci krediti nisu realizovani, kaže Seničić, i dodaje da ako se ne povećaju iznosi pomoći, ovaj sektor privrede sigurno neće izdržati do proleća. Ti aranžmani su pokriveni takozvanim zamenskim putovanjima i svi su pokriveni polisama, odnosno garancijama putovanja koje su u datom trenutku bile važeće, validne, dakle u trenutku potpisivanja ugovora o putovanju. Ovo je period više sile kad mi zaista ne možemo da predvidimo šta će se dešavati ove godine. I dalje smo optimisti i verujemo da već negde od marta, aprila meseca, ako se stabilizuje situacija, ćemo moći da realizujemo bar deo tih putovanja i na neki način obeštetimo uslovno rečeno, odnosno damo našu uslugu tim ljudima. Po tom osnovu mi se trudimo da utičemo i da se pokuša da se nađu rešenja, pre svega sa grčkom državom, pa onda i sa nekim drugim destinacijama kao što su, ne znam, Turska, Egipat, Crna Gora, Bugarska, dakle, destinacije u kojima postoje novac koje su naše turističke agencije uplatile, dakle, tražimo od države i već smo preduzeli neke prve korake samostalno, ali i uz podršku našeg resornog ministarstva, kad je reč o Grčkoj pre svega, dakle, tražimo da se ustanove protokoli po kojima će naši putnici, ukoliko to budu želeli, moći da putuju pod određenim uslovima ako situacija ne bude, da kažemo, normalna. Postojeće probleme produbljuje poskupljenje PCR testova koje će neminovno dovesti do toga da putnici odustanu od putovanja i to nije dobra vest, ocenjuje Seničić. Pored toga, još uvek su prilično zamršene najave iz Grčke da neće vraćati novac ukoliko se ne realizuje i sledeća sezona. A najveću nepoznanicu još uvek čini i to što niko sa sigurnošću ne može da predvidi u kom će se pravcu odvijati pandemija koronavirusa.